Evo upravo dolazimo iz Maksija. Tu smo kupili što nam treba za naš apartman. Jovana je umorna od jutarnje svete liturgije. Tamo smo bili u restoranu Jezero na doručak. Merima se ovo već spakovala. Apartman je pristojan, znači internet više nego pristojan za nas, kupatilo imate, znači opremljeno je ovako veoma moderno, sa tuš kabinom, znači bojlerom, znači sušačem, sve je pristojno urađeno. Onda imamo terasicu jednu, pošto me Merima poslušala, malo se teže vrata otvarala, da kiša vidi pogled i onako pristojan. Znači to smo na potkrovlju. Merima posprema još ovo, imamo televiziju, to je bio problem da se uključi daljinski, pa smo zvali kuma, znači evo piše pali se, tu se menjaju kanali, znači mi smo to već pripremili, znači ovdje sam već uključio ruter, ovdje uključujem TV, ovdje se uključuje na TV i ni 5 ni 6 namačika Vučko se pojavi. Eto, oni su se obradovali, normalno, one mnogo vole Vučka zbog puteva što pravi i omladina ga voli zbog 20 evra. Uvijek im da pokloni. 100 evrića. 100 evrića, da. Ovdje je njihova sobica, znači tu imamo neku digitalnu, to oni ne znam s koju kafu, to mora da se proučava ova kuhinja. Znači ovo, ovako, znači ovo je interesantno, ulazite, to je njihova sobica sa lampicom, imaju i knjige, komplet, ovako lepo, prozorče, opet ima neko tamo na neki krov i tako to. Današnji dan uspješno završen, vidimo se. Evo, upravo se nalazimo na restoranu Jezero, došli smo na doručak, ovdje imaju i posna jela, znači naručit ćemo iz menija, šta ima ovdje? Pa rešili smo posle svete liturgije malo da se počastimo, ovo, salate, pice, poslastice, variva. Evo, mi smo naručili nešto pjenčanog repa, kukuruz, grašak. Nije nešto to, ali... Ja sam liginje. Jovana je liginje, tako to. Ovdje ćemo da se počastimo malo i idemo dalje u naše zlatiborske avanture. Pozdrav! Evo smo na autodromu. Sad smo krenuli. Evo smo. Ja i Jovana. Kako će i kako? Merima
Sad pa to. Sad pazi ovo. Ti nisi normalan. Dobro. Evo, malo izašli smo na večernju šetnju. Prošetat ćemo do gore. Prošetat ćemo malo. Evo je poslastičarnica Feniks. Poznata poslastičarnica sa svim kolačima, pikama, fontana. Idemo da vidimo šta nudi poslastičarnica Feniks. Raznorazni sladoled. Pogledajte. Sladolede. Plazma. One. Možda ima i posnik. Idemo do multimedijalne fontane. Šetat ćemo se do fontane. Ali sačekat ćemo Merimu i Jovana. Evo je Jovana, upravo smo na trgu. Ja sam uzeo jedan sladoled, malo šumsko voće, malo ananas. Ona je neki napitak. Tu je Merima. Mi smo ovdje na trgu. Ovdje je multimedijalna fontana. Vidite multimedijalna. Sad može da stanemo ovako, samo da se okrenemo. I da stanemo ovdje i sad samo da napravimo jedan krug da bi se vidjelo sve. Prati. Ajde. Znači staneš ovako kako ja idem iza leđa i meni. Ajde. 3-4 sad. Ne, moraš to imati kameru. Vidiš sad ovako. Ajde. Kreći. Evo ovdje smo multimedijalna kamera. Multimedijalna fontana, misliš fontana? Multimedijalna i kamera i fontana. Multimedijalni vlada. Ajde da ne snimaj.
mi smo ispred Dino parka. Upravo ulazimo u Dino park. Da vidimo i te životinje. Evo, mi smo upravo u Dino parku. Ovdje su i neke životinje, neki dinosaurusi, preistorijski. Ovo je Allosaurus. Idemo dalje. Ovo je Spinosaurus. Ovo je Velociraptor. Styracosaurus. Dobri. On je iz porodice Triceratopsa. Kako mu se mrdaju ovi. Ali to on je gumeni. Tako i to zatvara i otvara oči. On je gumeni. Ovo gumeni. Ovi raptor. Ima neka jaja. Tamo sam gledala. Vidi ovo sa jajom. Ko je ovo? On je bio mali, nalazak, zašto je dugačak 1,8 po 2,5 metra, težak 25-35 kg. Ovdje mi je Aventura park. Pteranodon. Pteranodon. Evo ga maj! Ovo mi je baš dobar. Pa da vam leteći. To je neki puglaši metar. Mene je uplasio. Koji je? Ne znam, možda neki... Koji je?
Odlično. Što piše tu? Koji je? Ne možeš da čitaš? Ja već učim. Pa ja učim, ali... Vidimo dobro jaja. Slušaj. Tako što idemo dalje. Šta sam rekao, Tera? Dečija avantura. E vidi. A to ne može tu. Evo i Jovana. Idemo. Ali imamo još uvijek. Dino Tour. Idemo dalje. Ajde. Obići ćemo Dino Tour park. Bući, bući. Kućice. Preistorijski čovjek. Dino dečje selo. Foto Dino Kutak. Ti još uvijek kućici da vidiš. Dečje Dino selo. Bioskop. Zoovrt. Staza. Idemo dalje. Pucanje snajpera. Ja, što? Vidjet ćemo ovdje. Triceratops. Triceratops.
Idemo dalje. Evo nam je fontan. Idemo prema jezeru. Vidjet ćemo još dva eksponata. Da vidimo Mojo ceratops. Idemo prema jezeru. Ja i Jovana. Ovo je to tobogan za decu. Vidjet ćemo i ovu zver. Carnotaurus. Ovdje imamo Velikiraptora. Ovdje imamo konje. I jezero koje ćemo normalno obići. Labudovi. Ovaj veliki je Tyrannosaurus rex. Idemo da vidimo još
neki eksponat. I vraćamo se u Pomazi ga. Ovo je Baryonyx. Ovog smo vidjeli. Ja mislim da nismo. Psittacosaurus. I mislimo da smo pregledali ove glavne dinosauruse. Stegosaurus. A posle idemo u sljedeću avanturu.
los días sueño contigo. Quiero estar a tu lado. Todos los días me siento solo. Quiero estar contigo. Carino, carino, carino. Quiero estar a tu lado. Quiero estar contigo. Carino, carino, carino. Quiero estar a tu lado. Quiero estar contigo. Marina pije vodu i ova nam gleda neke saune. Finska sauna, ovo je neka bio sauna. Todos los días sueño contigo. Quiero estar a tu lado. Te saune. Todos los días me siento solo. Quiero estar contigo. Carino, carino, carino. Quiero estar a tu lado. Quiero estar contigo. Carino, carino, carino. Quiero estar a tu lado. Quiero estar contigo. Parno se patilo. A evo kako se zove. Velika para. To nije. Ovo je hotel Orion sa voda sa magnezijom. Kako si radi goli? Na bazenu Orion. Bazenu Orion. Vidite da je
Vika, možeš da trčiš za mnom ovako, da me snimiš malo? Ne mogu. Moći ćemo sada da idemo u mali, pošto je naredni zima. A? Pa nema veze, nije, ima mjesto za vas. U mali, tamo je toplija voda. Ti više voliš nju nego mene. Pa veze. Ajde. Zajednički. I sada samo da bi se potopili i pustili mehurići, to bi bilo fenomenalno. 3-4 sata, ajde. Ne, nima nije. Potapila? Ona nije. Ne mogu sam se postaviti. Sad hoćete mali. Šta ima veze, idemo njih. Ajde. Idi. Izađi. A ima puno ljudi. A? Ima puno ljudi. A? Ima puno ljudi. Nema veze. Ajde. Idemo u mali. Ajde, Jovana. Idemo sada u mali. Upravo današnji dan je završen u hotelu Olimp. Isplivali smo se u vodi sa magnezijumom i današnji dan smo završili i proveli, jako vreme bilo oblačno. Ovdje nam je bilo prijetno jedno 3 sata plivanja. Doći ćemo opet nekada i prijetno mjesto za oporavak i odmor. Ovdje je sve full. Škarmine, garderoba. Evo moj broj 37. Plivanje je završeno. Vidimo se do godine. Evo, upravo smo se vratili sa Olimp bazena, pazarili smo šta nam treba, za ručak i ostalo i ulazimo u naš
apartman Bregovi 48. Eno si ti. Jovana kuca, tu ima i video nadzor, kuca šifru. Se volite u vaš sezon. Hvala. Molim vas, pozovite lift. Ja sam blok. Ja sam osjeti blok. Šta radiš? Ništa, gledam ovo, nešto mi je čudan ovaj lift. Nismo pritisli. Opet. Trebali smo da pritisnemo. Da bi krenuo, treba se pritisli. A sada nas čeka dobar ručak. Ne, ženice, lepo spremila. Nije lepo. Nije lepo. A ovo je sve neki lift. Svemirski. Ajde. I navigacija, a desno je prozor, a mi idemo levo. Mi smo samo strogo potkrovni. I napokon stižemo da se odmorimo kod u samo potkrovlje, broj 22. Ključ. Evo ga, ključ je kod žene. Ulazimo u naš apartman, odmaramo se u strogom potkrovlju. Živjela sloboda. Lift.